Žvači, žvači. Ne misli o tome šta jedeš, prikupljaj snagu. Ajde, navićeš se za dva dana. Žvači, žvači. Hop! Stani! Putaću! Šta je ovo, sunce, ovo žareno? Zašto straža nije reagovala? Koji si ti? Petokolonaš? A? Špijun? A? Retardirani element? Druže Bukovniče, to je naš čovjek, Voki Zen. Samo neće da priča. Tako i treba. Takvi nam trebaju, koji nikad neće odat vojnu tajnu. Samo čut, vojniče. Vrlo dobro, vrlo dobro. Kaže vojnik Zen, služimo narodu! Bravo, vojniče, bravo. Gospodine Pukovniče, izvinite, molim vas, može da mala pauzica, ja stvarno moram da odem nešto da završim. Vide ovoga. Pa šta ti misliš da u ratu ima polu vreme? Drži ovu pušku gore na krov, da pokrivaš raskrsnicu. Stole, položaj u biciklarnik. Ja imam ravne dlanove, ove tabane. Grizne, prijatelja, padni mrtav, smetaj mu i mrtav. Rako, ti ješ poneti SDO, komada 5, suvi dnevni obrok. Razumem. Ideš sa mnom u Bosnu po pojačanje. Drugovi, morate izdržati 10-15 dana dok se mi ne vratimo. Ili mi, jedno si. E, a šta je ovo kod š... Kutija otrovno dimno školska, ne igraj se sa tim, mer. Ne pušte to! Gotovo! Maske u zaštiti položaj, vadi! Za sve baraži, otrovi! Šta je bre ovo, pa što je samo naša zgrada nenormalna? Lozinka! Kakva Lozinka? Lozinka? Srbija? No. JNA? No. JNA, 1, 2, 3. Jeste, naša je. Izvolite. Ako pocepam mantil, bit će Hirošimica.